Učiteljicu Branimirku Jovičić iz Paraćina većina naših sugrađana zna kao Lulu. Oni koji je ne poznaju čuli su od starijih da je učenike volela majčinskom ljubavlju. Radila je sa učenicima u Klačevici, Donjoj i Gornjoj Mutnici, a najveći deo svog radnog veka, gde je dočekala i penziju, provela je u osnovnoj školi Momčilo Popović Ozren u Paraćinu. Tu sam imala generacije, uvek svaka generacija moja imala je đaka generacije. I na takmičenja su išla matematička, osvajala prva mesta, da ih ne nabrajam jer ih ima više, da nekog ne bi zaboravila i da se ogrešim. I deca su mi bila sve, sve da vam kažem. Mi zaboravljamo, sad je ovo loše vreme, ova korona, ova bolest. I ljudi nemaju vremena, deci je potrebna ljubav, nežnost i pažnja. Jer njihove dušice su tako nežne, krhke. Bilo šta oni osjećaju, mi mislimo da ne. Međutim, deca osjećaju sve. Za nešto više od 40 godina rada u prosveti, Branimirkina predavanja slušalo je 10 generacija. Dobar deo njenih bivših đaka danas su lekari, profesori, učitelji, pravnici i sudije. Imam jednog učenika ovde, Jugoslava Nikolića, koji je u opštini, mislim tamo za građevinarstvo, nešto je, mislim, glavna ličnost. On je bio đak, ne mogu da vam objasnim, za sve je bio spreman. Ali šteta je njega samo da spomenem. Pa sam imala Radulović Sašu, pa sam imala Stojanović Branislava, malog, koji je bio mali, pa kad je pošao prvi razred, ja sam onda, decu nisam ja raspoređivala gde će da sede, nego sam pustila nedelju dana da oni sede gde oni hoće, jer su to mali, osetljivi. I on je izabrao, najmanji je bio, izabrao poslednji u klupu. Ali što god sam ja pitala, njegova ručica je bila prva dignuta. I onda ja zapazim, pa ovaj mali je toliko bistar i pametan. Za svoje učenike Branimirka ima samo reči hvale. S obzirom da svoju nema, oduvek je težila ka tome da drugu decu usmeri na pravi put. Dodaje da u svojoj radnoj karijeri nikada nije imala konflikt ni sa jednim učenikom ili roditeljem. Moj glas iz učionice nije smeo da se čuje. Nije smeo da se čuje na ulici, da vičem. Bilo kako, ja sam s decom se ponašala razumno, sporazumevali smo se, razumeli smo se i bili su poslušni. Ja sam primerom decu vaspitavala. Rečima možete da pričate koliko hoćete. Znajte da primerom svojom se vaspitava, a nikako reči. Reči samo mogu da potpomognu, jer možete da pričate do sutra, ali ako vi suprotno radite od toga, onda to vam ništa, sve pada u vodu. Iako je u penziji, Branimirka je i dalje u kontaktu sa svojim bivšim učenicima. 85-godišnja učiteljica rado ih dočekuje u svom domu. Pozovu i odmah pitaju, učiteljice, jer treba nešto da vam kupimo. Smatraju da ja ne idem, a ne da mi kupe kao poklon. A naravno, ja bi nagradila njih. A jest, pitaju, pozovu, kad odmaram, da li mogu da dođu i u koje vreme da me posete. Daju mi podstrek, da mislim na lepo, da mislim na njih, da razmišljam o njima. Ja uzmem album, pa onda gledam slike njihove, pa se sećam. Međutim, zamislite, pre 40 godina kad učite nekog, ne mogu sad, i oni su izmenili lik, ne mogu da se setim i tako. Pa to mi čini velik, ja ne znam šta, najlepše nešto na svetu. Branimirka Jovičić je nedavno izgubila supruga. U porodičnoj kući živi sama, a društvo je pravi mačka Mara. Pored svakodnevnih kućnih obaveza, najviše voli da pogleda neku emisiju na televiziji, a neretko prelistava stare albume, prisjećajući se svojih učenika i kolega.